Ja. Hej, Bog. Misliš za pljugicu? Može. Joj, jučer bio dobar faf. I? Jesi? Dobro. Ubio, a? Čujem da ste se napili. Joj. Ne mogu se dobiti nikako. Ja, jebi ga, to ti kad piješ. Ha, daj. Pa, tako. Zapali ti jednu pljugicu i bit će tebi bolje. Viš kako to tamo i ovamo. Sve smo mi sredili sad. Dobro je. Bili ste malo napravili, Znaš, ona mala jučer stvarno bila dobra. A znaš, mala pravi. Da? Pravo si komad. Eto. To si htio reći. Hoćemo brijeti, a? Šta misliš? Pa mogu. Da, to je dobra ideja. Hajde. Oj, super. Da.